prva treba ja da počnem jer sam najlepša. Ne razumem, šta je ovo? Čaša vode? Ovo je neka šala. Možda da pogledam bliže? Mislim da ti to neće pomoći. Devojke, izgleda da znam šta treba da se radi. Treba da uzmeš kesicu čaj, da zavariš čaj. Evo, upravo sam imala jednu u džepu. Žao mi je da iskoristim, ali evo je. Šta? Kesica čaja? Nikad pre nisam vidjela nešto takvo. Nije valjda da siromašni ljude tako nešto koriste. Dobro, hajde da vidimo šta je to. Treba da se proba. Pa, nije nešto. Meni se ne sviđa. Nikad više neću da pijem čaj koji piju bedni. Radim ovo prvi i posljednji put. Odvratno. Treba baciti ovu kesicu. O ne, ne treba. Ona može još jednom da se iskoristi. Kakav košmar. Nikad ovako nisko nisam padala. Ja sam samo ekonomna. Otvori svoju porciju, Bela. U redu. Oho, kako mnogo gaziranog soka. Čak ne znam od kojeg da počnem. Svejedno, mislim da će mi trebati slamčice da bi ovo sve popila. Kola sa ukusom višnje. Baš neobično. Gledajte, moj jezik se obojio. Cool, zar ne? Sad ću da probam napitak druge boje. Ovo je prava duga. A šta je sa mojim jezikom? Ništa posebno. A ja mislim da izgleda cool. Hvala, Emma. Znate šta? Razmislila sam i rešila da treba da promenim kostim. Treba da izaberem nešto odgovarajuće. Morat ću da iskoristim pomoć svog ličnog stiliste. Ne brini, Bela, sad ćemo obavezno nešto da nađemo. Treba mi najbolji kostim. Šljokice su tako banalne. Naćemo nešto bolje, da. Probaj što pre, a ja ću da ti sredim frizuru. Wow, to je baš cool, zavidim ti. To je već druga stvar. Hvala, Kevine. Nema na čemu. Ćao, lepotice. Ema, samo si ti ostala, podigni poklopac. Ne razumem. Šta će ovdje ovoliko čaša za vino? Šta sa njime da radim? Pozdrav, draga damo. Dozvolite da se pobrinem za vas. Ovo je kolekcionersko piće. Što? Nije fair. Ja treba da ga dobijem. Ovdje je neka greška. Jao, kako lepo si ja. Sigurno je baš skupo. Ne sumnjam da je to tako. Hej, sipajte i meni. Platit ću vam. Hajde. Izvinite, ali flaša je već prazna. Nažalost, neću moći da vam pomognem. Pa dobro, ta jadnica i onako neće moći da oceni ukus tako skupog pića. Ne žuri se da ključimo, Suzy. Naravno, nisam gurman, ali se razumem u hrani. Emma, ne smeš da uzimaš čašu odozdo. Juj, nisam mislila da piramida može ovako lako da se sruši. Ukusno, meni se sviđa. Hoćete da probate? Ja častim. Hvala. O, kako miriše. A meni se ne sviđa. Dame, vreme je da produžimo. Mislim da nismo trebali da žurimo. Bože, ova riba tako smrdi. Udavit ću se. Nije valjda da neko ovo jede? Ja ne bi mogla, ali ti ćeš morati da probaš. Baš ljubazno sa tvoje strane, Suzy. Ne, izvinite, ali ja ne mogu. Konobar, požuri. Treba mi vaša pomoć. Pojedite ovu ribu. Izgleda da je se pokvarila, ali ako vi to zahtevate, onda ne mogu da vam otkažem. Potrudit ću se to da uradim najbolje što mogu i što pre. Ja mislim da riba ne izgleda loše. Ne bi imala ništa protiv da probam. Dobro vam ide, bravo. Znala sam da ćete uspeti, hvala. Priznajem, nije bilo lako. Zaslužujete nagradu. Izvolite. Idite. Lukov potez, Bela, bravo. Da vidimo šta ti možeš. Pribor za jelo i sosovi. Šta bi to moglo da znači? Izvolite, riblji odrezak je gotov. Hvala, izgleda veoma ukusno. Pribor će mi biti potreban. Vreme je da probam ovo božanstveno jelo. Kako se lako seče, cool. Kuvar se dobro potrudio. Riba je baš nežna.
Evo šta ja zovem visokom kuhinjom. Ukus me oborio sa nogu. Izvinite, ali ja ne mogu da odolim. Želim što pre ovo da pojedem. Ups, malo da zaboravim na sos. Nisam to od tebe očekivala. Suzy, plašiš me? Ja volim da jedem. Ako dozvoljavate, neću prljavo posuđe. Nemam reći. Emma, otvori svoje jelo. Ovo je teško nazvati jelom. Ovo je akvarijum. I šta sa njim da radim? Ja ne želim da jedem ovu ribu. Živa je. Moračić, takva su pravila. Imam bolju ideju. Ali vama bolje to da ne znate. Upravo sada ću pojesti ovu ribu, ako zahtevate. Bože moj, bojim se da gledam ovo. Jadna riba, ona nije to zaslužila. Napokon ne gledaju. Dođi ovamo, moram da te spasem. Ovako, odlično. Sakriću te i neka misle da sam te pojela. Pogledaj, ona je zaista to uradila. Bilo je ukusno. Ubica. Ništa ne razumem. Gde je naša hrana? Nije lepo da nas terate da čekamo. Zdravo, a ako ste vi? Neću lagati. Bela, sviđate mi se. Želim da vas zaprosim. Prihvatite ovaj prsten. Ovo je neočekivano. Ne znam šta da kažem. Prsten izgleda prelepo. Lupačice, to nije briljant, nego obična karamela. Samo mi zavidiš, Suzy. Emma, kako ti se čini? Super! Nikad nisam videla nešto tako. Oho, kako slatko miriše. Izgleda da je ovo stvarno karamela. Ja sam rekla. Pogledaj, Bela. Ja, šta to sebi dozvoljavaš, Emma? Zašto si polizala moj prsten? Zato što je veoma ukusan. Eto, sada ću morati da ga bacim. Sav je u tvojim slinama. Fuj. Kako tako, Bela? Mislila sam da ćemo biti zajedno, ali ti si razbila moje srce. Molim te, ne odlazi. Izgleda da neko ima nered u ličnom životu. To je tačno. Zdravo, ljubavi. Napokon sam te našao. Odlazi, nemoj da me diraš. Suzy se nije posrećila sa obožavateljem. Hteo sam da ti poklonim prsten u znak naše večne ljubavi i naravno cveće. Ali ovo nije prsten. Samo si isprljao moj prst flomasterom. Skloni svoje glupe cveće. Izvinite, hitno mi treba vaša pomoć. Odvedite ga odavde. O, naša ljubav. Napokon sam ga se rešila. Slatke lepotice, priznajte, koja je od vas Emma? Ja moram da vidim svoju lepoticu odmah. Sigurno je pogrešio, htio reći Bela. Ne, meni treba Emma i samo Emma. Evo je moja boginja. Već trčim tebi. Kao meni? Je li ovo šala? Nemoguće. Uvek sam znala da ću se udati za princa. Poklanjam ovaj prsten sa briljantom tebi. Probaj ga odmah. Naravno, spremna sam. Wow, kako sija ovaj kamen. Devojke, pogledajte, baš je skup. Ovdje je neka greška. Princ nije mogao da izabere tu jadnicu. Daj prsten meni. Ti ne znaš šta treba da se radi sa tako skupim stvarima. Ja ću ga uzeti. Gde je nestao moj prsten? Ups, izgleda da smo malo preterali. Skloni prsten što dalje. Moj prsten? Mislila sam da sam ga zauvek izgubila. Treba hitno da ga obučem. Bože, kako je lep. Zlatna fontana, šta može biti lepše? Oho, izgleda prelepo. Moja čokoladna fontana također nije loša. Tačno, moje fontani je teško da se takmiči sa vašim. Veoma je skromna. Ipak napravljena je od kartona. Mislim da prva treba da počnem ja. Šta da smislim? Znam, odavno sam htjela zlatni telefon. Vreme je da ostvarim svoju maštu. Kako lepo pade glazura. Nije valjda da će to stvarno upaliti. I još kako, uspeće. Sada imam zlatni telefon. Super, htjela bih bar jednom da držim takav u rukama. Zlato je dobro, ali čokolada je još bolja. Sve zbog toga što može da se jede. Pogledajte kako lepo kaplje. Kako ukusno.
Sjajno, i ja želim da probam. Joj, šta je se desilo sa mojim fontanom? Čestitam, polomila se. Sa svim sam zaboravila da je napravljena od kartona. Sad ću probati da je popravim. Sve su ovo gluposti. Samo se pomiri sa činjenicom da nećeš dobiti čokoladu. Ali ću ti dozvoliti da gledaš kako ja jedem. Imam bolju ideju. Uz pomoć slamčice ću moći da probam čokoladu iz fontane Bele. Na svetu nema ništa ukusnije od čokolade. Ali gde je nestala? Suzy, jesi to ti uradila? Ne, ja imam svoju fontanu. Sigurno je to Emma. Tačno. Lice ti svo u čokoladi. Ne ljuti se, Bela. Suviše sam želela slatko. To nije razlog da jedeš tuđu čokoladu. Neću više. A, možda i hoću. Vredelo je. Odlično, snimila sam. Sad to mogu da postavim na mrežu. Devojke, tako ste smešne obje. Umir. A evo naša hrana. Super. Dajte mi da prvi otvorim tanjir. Wow, čokolada. Blago meni. I malo si sreće, Zak. Obožavam čokoladu sa orasima. Izgleda veoma ukusno. Naravno, to je božanstveno. Orasi tako prijatno hrskaju u ustima. Super. Zak, daj nama malo, molim te. Ništa mi nije ostalo, izvinite. Mary, otvori svoj tanjir. Samo ne ovo. Smrdljivi, plavi sir. Ovdje nema čim da se diše. Uradi nešto. Ali šta? Uzmi i pojedi to najbrže što možeš. Mary, hajde. Zak, ali ne želim. Ovaj sir izgleda odvratno. Povratit ću. U redu, sam si tražio. Fuj, to je odvratno. Ne možeš tako, moraš pojesti sve. Mary, izvini, sama si tražila. Šta to radiš, Dak? Nema povratka, morao sam. Bože, muka mi je. Sva sam zelena. Uj, to je odvratno. Sada ćemo se sigurno ugušiti. Upravo si, Monika, ne mogu da dišem. Imam ideju. Stavit ćeš ti paljku na nos. Tako je. Izgleda da je smrad nestao. Mogu da se vratim. Vreme je da vidim kakvu hranu sam ja dobila. Wow, čips! To, konačno dobre vesti. Blago meni, sad ću da ih probam. Srećno, Monika. Monika je dobila čips. Čestitam. Izgledaju mnogo dobro. Znala sam da me okrugla hrana neće izneveriti. Čekajte, ali to nije krug, već oval. Nema veze, sad ću sve da sredim. Sad ću da vam pokažem kako izgleda pravi krug. Ne razumijem šta radi. Sad ćete da vidite. Wow! Kako je to moguće? Ja mogu sve. Lepo je spalo, zar ne? Nemojte ni misliti. Neću vam dati. To je sve moje. Sad je to sigurno moj oblik. A to znači da pripada samo meni. Kako su hrskavi. Super. Ne mogu da se zaustavim. To je mnogo ukusno. Monika, upravo si. Čips je odličan. Ovaj put počinje Monika. Kaktus? Ne mogu da verujem. Bode se. Kako da ga pojedam? Jadna, nisi imala sreće ovaj put. Ali nema šta da se radi, prijatno. Joj, ubola sam prst. Jeste zadovoljni? Šta da radim sad? Potpuno sam zbunjena. Čekaj malo. Pala mi je na pamet jedna genijalna ideja. Iseći će sve igle malim makazama. Odlična ideja, Monika. Eto, sad kaktus ne izgleda tako zastrašujuće. Ne verujem da će biti ukusan, ali bez igala će svakako biti bolje. Kako gorko. Fuj. Takva hrana mi se uopšte ne sviđa. To je odvratno. Povratit ću. Ne mogu više da izdržim. Izvinite, ali to je stvarno užasno. Monika, požuri, ne mogu da te gledam. Završila sam. Sad ti, Zak. Nadam se da tamo nije kaktus.
Op, sendvič. Kakvo prijatno iznenađenje. Znao sam da je kvadratna hrana najbolja. Sada i vi znate. Sad ću da vam pokažem kako treba lepo jesti. Stavit ću salvetu da se ne isprljam. Tako je, počinjem. Ups, mislim da sam zaboravio još nešto. Treba mi pribor za jelo, viljuška i kašika. I najvažnija stvar, sos. Sendvič bez kečapa nije pravi sendvič. Stavit ću više da bi ispalo još lepše. Ja, to izgleda prelepo. Zak, požuri, molim te. Kako god ti kažeš, Monika. Vidiš, već sam počeo. Nije ga lako iseći. Jesi li normalan? Uzeo si kašiku, a treba ti nož za to. Moramo da mu pomognemo, Mary. Mislim da će tako biti brže. Ne boj se, Zak. Otvori usta široko. Šta ste uradili? Htio sam da uživam u svakom zalogoju. Ali tako je stvarno ispalo brže. Hvala vam. Sad, Mary. Kornet sa sladolodom. Recite mi da ne sanjam ovo. Prelep je. Oduševljena sam. Žao mi je, Mary, ali sladoled ima oblik kruga. Zato ga ja moram pojesti. Kako ukusno. Šta to radiš, Monika? Stani. To je moja hrana. I sad će postati trouglasta. Uzet ću fen i otopit ću sladoled. Ja, otopi se i postaje trouglasti. Kao kornet. Da, Zak, tako je. To sam i htjela. Gotovo? Sad je to sve sigurno moje. Je li ukusno, Mary? Da, mnogo. Najbolja hrana na svetu. Baš si bezobrazna. Mogla si dati sladoled meni? Daj nam barem da probamo. Kasno je, već sam pojela sve. Ali verujte mi, to je bilo jako ukusno. Nova hrana, super. Ja otvaram prva. Hamburger, nije moglo biti ništa bolje. Konačno ću se najesti. Kako sočno. Ekstra. Obožavam kad imam mnogo punjenja u hamburgeru. Ne mogu da se zaustavim. Mnogo je lep. Fuj, Monika, jedeš tako neuredno. Joj, buba švaba. To je sve zbog smeća. Nema veze, znam šta da radim. Dođi, dušo. Tako, sedi. Buba švaba, u pomoć. Mrzim ih. Neka ga neko skloni odavde. Monika, zašto bacaš hranu u mene? Izvini, Mary, nisam svoja kad vidim buba švabe. U redu je, smirite se. Hajde da vidimo šta sam ja dobio. Pogledajte koliko žvaka. A kakav oblik. To je savršen kvadrat. Sad ću da probam. Omot mi sigurno neće trebati. Tačan pogodak. Svaka mi čast. Zak, prestani. Izgledaš glupo. Priznajte, samo mi zavidite. Pogledajte šta ću vam pokazati. Vidite? 2 žvake. Sada ću ih uhvatiti ustima. Jao, oduševljena sam. Bravo. Nemam reći. To još nije sve. Nastavimo. Sve ostale žvake ću također uhvatiti ustima. To je to. Super, zar ne? Hej, zašto niste gledali? Sve to sam radio specijalno za vas. Možda će vas veliki balon iznenaditi. Sad ću ga naduvati. Samo da ne puknem. Ne mogu, ne ide mi. Sad ću se odmoriti i probati ponovo. Samo trenutak. O ne, ispljunuo sam je. U redu, pravit ću se kao da je sve u redu. Mary, počni. Konačno, načekala sam se. Nacho, super. Kakvi lepi i ukusni trouglići. Brzo ću ih pojesti. Tako. Baš je ukusno. Šteta što sam imala tako malo. Mary, dok si jela, tvoje lice izgledalo kao trougao. Pa dobro, jer je to moja figura, sve je logično. Wow, pizza, to je najlepši krug od svih mogućih. A šta vi imate? Ja sam dobio suvi rezanci. Iskreno, hteo sam nešto lepše. A ja imam pače torte sa svežim jagodama. Presrećna sam. Mnogo je lepa.
Prvo ću probati jagode. Pogledajte, čak i ona je trouglasta. Da, super. Monika, nemoj ni da gledaš, ovo je moja jagoda. Tako je sočna i zrela, super. Hoćeš? Naravno. Rekla sam ti da je moja. Mary, prestani da nas zadirkuješ. Zak, nisam ni mislila. Posluži se. Ne može. Vrlo smešno, Mary. Ne igramo takve igre. A sad ću da probam tortu. Kako je mekana. Koliko šlaga ima. Baš kao što volim. To je još bolje od jagoda. Ne mogu da se zaustavim. Daj nam barem tortu da probamo. Žao mi je, ali torta se također završila. Zakasnili ste. Jedite svoju hranu. A ko je sljedeći? Ups, mislim da ja. Zaboravila sam. Spremna sam. Moram da požurim dok se pizza nije ohladila. Stop, daj mi to. Vidiš, pače je trouglasto, što znači da ga ja moram pojesti. Opet ti, Mary. To nije fair. Moram nešto smisliti. Aha, imam ideju. Kobasica je okrugla, tako da pripada meni. Kako ukusno, super. Obožavam kobasice. Dobro je što imam tako mnogo. Eto, ostala je još jedna. Gotovo, sad je pizza tvoja. Možeš je uzeti. Ali ovdje nije ništa ostalo. Takva pizza mi se uopšte ne sviđa. Neću je jesti. Znači da ste završili? Onda je sada red na mene. Jao, potpuno sam zaboravio na svoje rezanci. Ima je baš mnogo, celo pakovanje. Sad ću da proverim. Da vidimo. Šta se desilo? Zak, pocepao si pakovanje. Sad smo svi u rezancima zbog tebe. Izvinite, slučajno nisam hteo. Jao, to izgleda užasno. Upravo si, ali možda će mi se svidjeti ukus. O, nije loše. Zadovoljan sam. Da vidimo kako ćeš imati sreće u našem čokoladnom challenge-u. Početak nije nešto. Ne želim jesti luk. Iako sam sigurna da mogu to. U redu, probat ću. Kakva gadost. No. Nešto ti nedostaje. Dodat ćemo slatki preliv. Thank you. Hvala. Tako je mnogo bolje. Ali ukus je i dalje odvratan. Dobro je što sam ja dobila slatku lizalicu. Ovo nije fair. Ne mislim tako. Sigurna sam da se lizalica odlično slaže sa čokoladom. Kako ukusno. Wow. Yum. Želim i ja da dodam nešto u tvoju lizalicu. Naprimjer, wasabi. Da vidimo kako ti se sviđa ovakav desert. Treba mi još čokolade. To naravno, uzmi više. Jao, kako ljuto. Suzy, zašto si stavila wasabi u čokoladu? Mislila sam da će ti se svidjeti. Yeah. Ne mogu da verujem. Dobila sam sladoled. A ja ljutu papriku. Neću je jesti. Pa i sedi ovako. A ja ću da probam sladoled sa čokoladom. Baš je ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Daj mi malo, molim te. Imaš svoju papriku. Prijetno. Ok, probat ću malo. Bojim se da je to previše ljuto za mene. Upravo sam. Hitno mi treba nešto hladno.
Sad mi je mnogo bolje. Kako je ukusno. Jesam ti rekla da je sladoled odličan? Konačno normalna hrana. Obožavam čips. Ne mogu reći isto o kiselim krastavcima. Možda sa čokoladom ću biti bolje? Oh. Ne izgledaju lepo. Pitam se da li su ukusni. Fuj, odvratno. Povratit ću. Da, ovo nije prijatno gledati. Moramo da se odmorimo i pojedemo nešto ukusno. Nalijet ću čokoladu pravo u pakovanje. Čokoladni čips, pa to je mašta. Sada mogu da probam. Izgleda mnogo dobro. Na ukusu još bolje. Voljela bih i ja da probam. Uzet ću malo, možda Monika neće primetiti. Skloni ruke, Suzy. To je moje. Ne. Opet sam dobila nešto lepo. Lubenica sa čokoladom. To je sjajna kombinacija. Pa i sa limunom ne treba biti loše. Kiselo mi je već od pogleda na limun. Nadam se da će čokolada dodati malo slatkoće. Poželim mi sreću. Jao, kako je kiselo. Utrnulo mi je lice. Ne mogu ovo gledati. Drži se, Suzy. Ne mogu to više da podnosim. Hoću samo čokoladu bez limuna. I dalje je kiselo. A meni će sad biti veoma slatko. Neverovatna kombinacija, nisam pogrešila. Naravno, uvek imaš sreće. Nemoj da zavidiš. Kakve lepe lizalice. Ne znam koju da izaberem. Pa ovo nije fair. Zašto ti dobiješ slatkiše, a ja brokoli? Zato to neće štetiti tvojoj figuri. Vidi, ove lizalice se mogu nositi kao nakit. Ali ipak je bolje ih jesti. Al si zvezda. Dosta priče. Uzmi i jedi svoje biljke. Poješće, ne brini. Vrlo je ukusno, samo da znaš. Mislim da si previše nervozna. Bingo, opet slatkiši. Cela činija bombona. Nisam ni sanjala o tome. Pa piletina isto nije loša, ali ne sa čokoladom. Uvek ti nešto smeta. Opusti se i uživaj kao ja. Wow. Evo ti, na primjer, odličan recept. Skittles i čokolada. Zapamti, možda jednog dana probaš. Vrlo je ukusno. Ne sumnjam. Dobro, vreme je probati piletinu. Pa onda reci mi kako je. Mislim da kao i uvek neće ispasti dobro. Poželi mi sreću, ponovo će mi trebati.
Znaš, Monika, ovo je stvarno predivno. Stvarno? Naravno, zašto bih te lagala? Daj mi piletinu. Želim da je probam. Dodat ću još bombona, tako će biti još bolje. Izgleda lepo, ali nije uopšte ukusno. Suzy, prevarila si me. Izvini. Uf, ovo boli? Dobila sam kaktus. Kako ću ga jesti? Konačno sam dobila nešto ukusno. Banana sa čokoladom, ovo mora biti sjajno. Proverit ćemo. Jedva čekam da probam. Gotovo. O da, to je predivno, kao što sam i mislila. Izgleda sjajno. Veruj mi, jeste. Ups, izvini. Možeš malo da paziš. Ljuta si jer si gladna. Jedi svoj kaktus, a ja ću da završim sa bananom. Ne znam ni kako da mu priđem. U stvari, imam ideju. Pokušat ću da odrežem igle. Izgleda da ću uspjeti. Posljednja. Gotovo je. Vreme je dodati čokoladu. Čudan ukus. A šta je unutra? Wow, to je marmelada. Kakvo iznenađenje. Moram hitno ih dohvatiti. Ja definitivno imam sreće danas. Pa eto, zašto je uvek tako? Čak mi je i apetit nestao. A ja sam taman ogladnila. Hamburger? Ali neću da ga polivam sa čokoladom. Dobila sam marmeladu. Mislim da će biti savršeno. Okej, već sam navikla na čudne ukuse. Ne gubim nadu da će ispasti dobro. To je stvarno dobro. Kakav užas, kako to možeš jesti? Sviđa mi se. Pojela bih još jedan takav. Pa dobro, neću da se raspravljam, ali meni se više sviđa marmelada sa čokoladom. Ovo je predivno. Nemaš ništa protiv ako ja malo probam. Protiv sam. Vrati mi to. Jao, boli me. Žao mi je, ali sama si tražila da ti vratim.